Novogodišnjem Međunarodnom folklornom festivalu u Pirotu svoju kulturu i tradiciju predstavit će ansambli iz Meksika, Grčke i sa Kipra, a iz Sremskog okruga u Pirot dolazi kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije. Festival počinje u nedelju i traje do 10. avgusta. Krećemo defileom od 19 sati, tu negde od Guševice ćemo krenuti, zadržat ćemo se negde na Crvenom trgu, ovde ispred Doma kulture i posle toga će učesnici produžiti Nomadski stadion i od 20 sati krećemo sa programom. Program je naravno nedelja uveče, ponedeljak, utorak i sreda uveče. Nažalost, prve večeri nećemo imati Meksikance, oni bi trebali da stignu 7. na 8. avgust. Nešto se desilo oko prevoza, oni dolaze iz Barcelone, tako da im je podeljen im je let, tako da vidjet ćemo u kom trenutku će stići. 17. Međunarodni folklorni festival po tradiciji otvorit će i zatvoriti domaćini. Naš folklorni ansambal, izvođački ansambal, nastupa prve i zadnje večeri. Prve večeri predstavit će se igrama iz Pirota i igre iz Stare planine. Druge večeri naš folklorni ansambal ne učestvuje. Treće večeri nastupa naš pripravni ansambal, drugi ansambal igrama iz Leskovca i prvi folklorni ansambal igra iz Gornjeg Visoka. I zadnje večer, kao po tradiciji, mi zatvaramo festival, nastupit ćemo igrama iz Bosilevskog krajišta, igre iz Gugutke i Vesele Šopske igre. Za razliku od prethodnih, ove godine ulaz na koncerte je besplatan.